Ovo je naša prva konferencija za novinare povodom 8. po redu letnje Jazz Akademije Novi Sad Dortmund, koja će se dogoditi u julu mesecu od 14. zaključno sa 21. julom. 21. će se sve završiti onim finalnim koncertom koji se uvek dešava u Kulturnom centru Novog Sada, gore u sali koju zovemo Tribina mladih. I ove, kao i prethodnih godina, imat ćemo saradnju sa muzičkom školom Isidor Bajić, jer da bi se izveo kompletan program Letnje Jazz Akademije, potrebno je više od prostora koje mi imamo u Kulturnom centru Novog Sada, a muzička škola Isidor Bajić ima baš sve uslove da se u njoj pre svega držati časovi, a onda kada se to sve spoji sa Kulturnim centrom, onda imamo sve ono što nam je potrebno, dok je ovakva koncepcija Letnje Jazz Akademije Novi Sad Dortmund. Vi sad već znate, ali nije zgoreg da ponovim, već iz naslova se vidi da naša dva grada, Dortmund i Novi Sad, podržavaju ovaj projekat kao dva bratska grada. I u dužem nizu godina, ovo je dakle 8. po redu Letnja Jazz Akademija Novi Sad Dortmund, verujem da će se sve lepo i kako je isplanirano i dogoditi. Što se tiče profesora na Letnje Jazz Akademiji, postoji neko jezgro koje se pojavljuje više puta, ali postoje i oni koji dolaze po prvi put. Fedor Ruškuc je jedan od onih koji su odavde iz Srbije, iz Novog Sada i predavači, tako reći, u stvari jeste od početka Letnje Jazz Akademije, možda jednu godinu nisi nešto mogao zbog drugih obaveza, ali on je sada tu kao profesor i može da kaže malo više o tome kako teku ti sadržaje, šta se tu sve događa, a ja ću vam posle reći o nekim događajima koji će biti izvan unutar Letnje Jazz Akademije, ali onako otvoreni prema javnosti, za publiku, za novosađane i goste u našem gradu u to doba godine. Izvoli, Feđa. Pa, nastavit će se po starom dobrom receptu koji je uspešan, pa kažu, ne menjati tim koji pobeđuje. Polaznici će se, prvo večer ćemo se svi naći zajedno da se upoznamo i da čujemo kako polaznici sviraju, deca i odrasli, pošto mogu svi da dođu koji su zainteresovani. I zatim ćemo po nekom nivou znanja napraviti grupe u kojima ćemo se raditi. Biće tu više onda malih sastava ansambla kojima će se svirati, od početničkog do nekog već profesionalnog nivoa. Biće i pre i popodne nastava, biće i teorijske nastave i klinika za pojedinačne instrumente, i to je ta neka forma rada s kojom radimo već ovih 8 godina. Na čelu ove profesorske ekipe je Uwe Plath, profesor iz Dortmunda. Vi, pretpostavljam, i mnogi naši sugrađani koji prate jazz scenu i jazz događanja znaju da je on, osim što je profesor na Jazz Akademiji, Glenn Bushman i band lider, on ima svoj orkestar, pa čak možda i više od jednog. Ako se uzme u obzir sve ono čime se bavi i što radi, je odličan je saksofonista. I sad da podsjetimo, pre nego što je nastala Letnja Jazz Akademija, mi smo imali koncert na Novosadskom jazz festivalu Big Banda, koji je došao iz Dortmunda sa te Letnje Jazz, sa Jazz Akademije Glenn Bushman, i taj koncert se dogodio u studiju M. Mislim da je već prošlo 16 godina od tada. Oni su zaista napravili predivan događaj i to je bio jedan nastup skoro kao show program u kome je sviralo više muzičara nego što je uobičajen i taj sastav Big Banda. Posle toga smo nekoliko puta organizovali radionice koje je držao Uwe Plath, i to je bilo jako korisno i dobro za novosadske muzičare koji su odmah tu nešto se sa njim dobro razumeli. I onda kad smo već prevazišli taj oblik rada, morali smo da vidimo šta ćemo dalje, i tako je nastala Letnja Jazz Akademija Novi
Sad, Dortmund. Predložila sam to zato što mi u to vreme nismo imali džez odsek na našoj akademiji. U to vreme kad smo mi počeli sa letnjom džez akademijom, nije bilo ni džez odseka na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Škola Stanković, muzička škola iz Beograda, je imala džez odsek, a naša muzička škola Isidor Bajić je osnovala jedan, više ne znam ni kako da to zovem sve, ponekad je odsek, ponekad je nulti odsek, ponekad je neka sekcija, ali u svakom slučaju organizovana je bila i jeste i sada nastava koja je bila posvećena džez muzici i tu su mogli da se uključe svi oni koji su išli u muzičku školu i koji su želili da nauče nešto o džezu. Verovatno vi to sve znate, jer taj oblik rada postoji i danas u muzičkoj školi. Igor Molnar, koji je takođe jedan od profesora na ovoj našoj letnjoj džez akademiji, vodi taj odsek, sekciju, nulti odsek, šta god, ali on vodi taj program. I eto, urodilo je plodom, ideja je prihvaćena i oni u Dortmundu imaju neki slični događaje, pa su i naši, mnogi naši muzičari Novosađani odlazili na te radionice, master klas, na te radove, kako god da smo ih zvali. Sviralo se zajedno, putovalo se iz Dortmunda i u druge zemlje sa kojima ta akademija uve plati, orkestri u kojima su bili i naši muzičari sarađuju. I sad i mi imamo neke planove, to se ne odnosi samo na letnju džez akademiju Novi Sad Dortmund, ali pošto je Novi Sad postao evropska prestonica kulture i bit će to 2021. godine, ima nekih ideja i planova kako bi se ta saradnja još mogla unaprediti i kako bi se veći broj novosadskih džez muzičara, a možda iz nekih drugih gradova naših, uključili i nekako dali neki svoj još veći doprinos tom lepom nazivu Novi Sad, Evropska prestonica kulture. Još bi se doprinulo nekom slikom muzičkom i još bi se ti projekti bi podržali Novi Sad na tom mestu. Kad je reč o letnjoj džez akademiji Novi Sad Dortmund, onda mogu da kažem da, kao što ste već čuli, dosta puta se išlo u Dortmund, posete su bile i uzvratne. Ove godine to nećemo biti u prilici da uradimo, ali već naredne verujem da ćemo imati sve uslove, jer sad sam rekla da ima i nekih još planova kako bi se stvari neko proširile i kako bi se neki projekti možda ne spojili, ali unapredili. Imaćemo te događaje u javnosti. To će biti tri jam sessiona. Biće jedan koncert na kome će svirati i profesori i polonici sa letnje džez akademije. Biće finalni koncert koji uvek dugo traje, ali je jako lep. Zato što naši profesori nađu mesta za sve one koji su izdržali do kraja i koji su se dobro snašli i oni nastupaju na našem finalnom koncertu. Ponekad su polaznici jako mladi, imaju recimo 11 ili 12 godina i ponekad to nije lako da se oni tu snađu, ali oni koji su vešti i oni koji vežbaju, a i profesori koji su veoma vešti i jako vole da uče mlade, posebno mlade muzičare, to uvek uspevaju i to su jako simpatični i lepi nastupi. Ako je neko od vas dolazio 2-3 godine unazad u nizu, može to da poveže i da se seti tih momenata. Ponekad i fotografije pomognu da se toga setimo. Još da kažem i ovo, na sajtu Kulturnog centra Novog Sada postoji jedan tekst o letnjoj džez akademiji Novi Sad Dortmund, koji je malo informativan, a malo i pozivajući. Pozivamo ljude da se prijave i već je taj obrazac prijave na sajtu Kulturnog centra Novog Sada na www.kcns.org.rs.
ko ode na sajt kulturnog centra, pronaći će ovakvu jednu markicu, tu piše Letnja jazz akademija, Novi Sad, Dortmund, lepa je, prepoznatljiva jer je koristimo više godina i kad se klikne, tu se nalaze te informacije. Od sledeće nedelje bit će biografije profesora, takođe i njihove fotografije, a nadam se do kraja nedelje ili tamo u drugoj nedelji juna da ćemo već imati plan rada za ovu godinu. Tako da će i polaznici i svi koji to interesuju i vi naravno moći ćete da pogledate kako izgleda taj program. Ono što mene stalno raduje i tako posebno fascinira, kao da je prvi put, to su ti studenti koji dolaze iz Nemačke, njih uvek dođe 10. Kad kažemo studenti, onda mislimo i da su studenti i da su učenici, ali u svakom slučaju sviraju džez. To su jako posvećena mlada bića koja bi svirala i uživala u tome ceo dan. Je li tako? Uglavnom jeste, da. 99%. Da, da. Kad se dogovorimo da je rad, recimo sutra od 10 sati, oni su spremni odmah posle 9 da dođu, da pitaju da li mogu, oni dođu i da vežbaju. I nadam se da će to uvek, svake godine, kao što već jeste, lepo uticati i na naše muzičare, da se i oni pre zvaničnog početka malo pripreme i kao što se pevači upevavaju, ja se nadam da se i muzičari usviravaju, je li tako? Tako, kad ima prilike za to. Da, da. Tako da, eto, to, sve informacije će se naći tamo, a bilo bi divno, i to vas molim, tokom Letnje jazz akademije, možda ne u prva dva, tri dana, ali, na primjer, četvrtog dana možda bismo mogli da se dogovorimo, da se otvore malo te učionice i prema vama iz medija i da zavirite malo kako to tamo sve izgleda, šta se zbiva i eventualno, ako vam je interesantno, da napravite neki razgovor sa profesorima, a naravno i sa polaznicima, jer to je nama isto važno da znamo šta ljudi misle, a važno je. Drugo je to kad neko sa 30-40 godina kaže nešto o Letnjoj jazz akademiji, nekom mladom biću koji sad želi da nauči jazz. Ali kad to čuje od svog vršnjaka ili samo malo starijeg druga ili drugarica, to je onda malo drugačije, verovatno je bolje dejstvo. Šta god da se kaže, bolje će delovati i bit će privlačno. Tako da se ja nadam da ćete nam pomoći da ovim tekstovima koje ćete pripremiti i izveštajima sa ove preskonferencije, da ćete pomoći da se ljudi ne samo informišu, da se muzičari informišu, da se informišu i roditelji mladih muzičara i da nekako ovo prijavljivanje, iako traje do 13. jula, ipak pretvorimo u malo bržu neku akciju, jer dobro, sad su već ispiti, sad je tu kraj godine, nekom su i prijemni, ali onaj ko želi da dođe, taj će već verovatno i pre jula znati da se prijavi, da se opredeli i da dođe. Sad malo ti. Ne znam, šta više, sve si ispričala. Pa nisam, neku tvoju impresiju, profesor. Moju impresiju? Pa jako, jako lepa bude atmosfera na tim letnjim akademijama. Vidimo stare drugare iz inostranstva koji dođu svake godine. Iz inostranstva i iz zemlje imamo polaznike iz okolnih, iz drugih gradova Srbije, iz Sombora i Subotice dođu. I svi lepo sarađujemo i lepo se družimo i provedemo nedelju dana. To je kao neki radni odmor. Aktivni godišnji odmor. Jedino što bude jako toplo. Ali tu ne možemo ništa. Dobro, i treba nam to. Inače ne bi bila letnja. Da. Pa i ne samo to, nego je jedne godine se dogodilo, pošto nismo imali sreće sa vremenom, pa kad je jam session, to je uvijek na otvoreno. To su, bit će ove godine dva mesta, ustanovili smo da su to dva dobra mesta, jedno je na Keju, gde je Brod Cepelin, a drugo je na Petrovaradinskoj tvrđavi kod galerije ITD. S jedne strane, ovi ljudi koji dođu iz inostranstva, iz Nemačke i drugi koji budu polaznici, oni nemaju baš puno vremena da puno šetaju po Novom Sadu i da sad vide gde su, šta sve postoji i tako. Naravno, čuli su nešto od onih koji su već bili, ali nemaju lično puno vremena.
A onda je lepo kad dođemo na Petrovaradinsku tvrđavu, to znate i sami, pa se gore popnemo, onda gledamo kako je lep Novi Sad, kako to sve svetluca, koliki je to grad, pa da taj Dunav koji je tu lep i širok i tako. Ostavlja se lepa prilika za fotografisanje, pa i da se ostavi dobar utisak u gradu, kao neka razglednica ili možda više razglednica, jer i kad nismo znali da će Novi Sad biti evropska predstavnica kulture, mislili smo o tome da treba da ponesu lepe uspomene iz Novog Sada na različite načine, pa i na taj, da pokažu kako je lep Novi Sad. A sad imamo i mnogo više razloga da to radimo i da se ljudi, bez obzira na letnju jazz akademiju, vraćaju Novom Sadu i možda da dođu 2021. kad će sve valjda biti u punom sjaju, puno koliko znam i čujem ove ljude koji se bave time, puno rade i sigurno će to dati takav neki rezultat. I bit će eto koncert tih profesora naših i studenta, to je uvek interesantno i lepo, a verovatno ćemo organizovati još neki muzički događaj koji će tu biti posebno namenjen polaznicima, ali i svim našim sugrađanima. Biće verovatno još jedan jazz koncert, o čemu ćete vi naravno sve detaljno znati tokom vremena i do početka letnje jazz akademije.